Ljudi, da vam pričam. Spremam se ja da gledam utakmicu. Otvorim frižider kad ono nema MB piva. Pogledam u televizoru, onaj sudija Kolina stoji na centru, gleda u sat, vidim nervozan. Ja kažem, šta je bre Kolina, što si nervozan? Nema MB piva, čoveč. Zor meni, nema cekalazo. Šta oduzo, čoveč? Kući šta ću, odem do komšije, pozemim pivo, grabim onaj karton MB piva, zatvorim vrata, uvalim se lepo u fotelju, otvorim flašu MB piva, popijem gutljaj. I kažem, sad može. Cepaj Kolina! Hajde u turu MB piva. Hajde u 2 ture MB piva. Hajde u kamion MB piva. Hajde. Hajde. Nema ceka Lazo, daj MB pivo. MB pivo. S peckom. A naše? Pecko, a